Branka Đokića. Kada bismo nabrojali sve njegove pripovetke, romane, pesme, komedije i dela za decu, trebalo bi nam cijelo večer. Najlepše je kad posle svih napisanih knjiga možemo reći bio je veliki čovek. A sa vama će večeras biti Maja, Stevan, Jovana i Marko, Nataša, Stefan i Nemanja. A pevajte uz gitaru sa Zdravkom i Filipom, da, to očekujemo svi kasnije.